Ajde, Tomo. Neću. Znači sad molim te, budi miran. Bar 5 minuta se smiri, samo da... Ko je? Dobar dan, mi smo u 12. Znači smiri se, nemoj da sanjaš. Dobar dan. Dobar dan, kako ste? Pa evo, nije loše. Zar niste rekli da će vas doći dvojica? Da, pa ja smo došli. Jebe ti mater, pik. Šta radiš tu? Smiri se, budi dobar, nastav. Ja se stvarno izvinjam zbog ove scene napolju. Inače, nije to tako... Nije to njegovo ponašanje, se ne ponaša inače tako, zato što je od nesreće malo nestabilniji nego inače. Ispričajte mi još malo detalja o nesreći. Pa da, nesreća se dogodila pre nekoliko meseci. Povređena mu je glava bila i imao je par epizoda od tada koje nije mogao da kontroliše. Epizode kao što su nasilni napad i proliva. Došao bi i ja bi vidio da nešto smrdi u kući i on... Šta radiš to? Ti to kenjaš? Izvinite što vas prekidam, ali ja stvarno nisam susreo sa ovakvim oblicima ponašanja i ja stvarno ne mogu da vam poverujem da se to vama desilo. Mrš napolje, stoko jedna.